se nalazi tu u emisiji Lufti. 43% osnovaca je učestvovalo u nekoj tuči, uopšte u nekom nasilju u školama. 10% su bili žrtve upravo tih nasilja. Da li ste vi nekada bili učesnici ili čak možda žrtve nekog nasilja u školama ili da li ste gledali kako se dešavaju i čak i na časovima? Da, bili smo svedoci, ali to je sada postalo prirodno, tako da takve stvari više ne primećujemo, što je tužno. Da, zašto se upravo dešavaju ta nasilja? Šta mislite, šta je uzrok tog nasilja? Mislim, da li postoji zapravo neki razlog zbog čega učenik 8. razreda preti svom profesoru molotovljevim koktelom? Pretiti nastavniku molotovljevim koktelom svakako nije primer normalnog ponašanja i neki od tih slučajeva verovatno su posebni, ali većina nasilja koje se dešava sigurno je posledica situacije i u porodici i u školi i u celokupnom društvu. Da li je koren svake naše agresije upravo u porodici? Verovatno jeste. Najtragičnije kod nas što se o nasilju u porodici uopšte ne priča. To se i dalje čuva u okviru porodice i to je sramota i tako. Roditelji teško, veoma teško podnose sav taj neuspeh svog deteta i ošte teško im da se suoče sa tim problemima. Jednostavno, šta da radimo prvo sa roditeljima, pa tek onda sa nama decom? Izgleda da je problem i u njima, a kamo li u nama? Da, ja mislim da je nekim roditeljima čak potreban neki kurs za vaspitavanje dece i ne znam šta bi baš trebalo da uradimo, to su prosto emocije i naravno da će oni teško da se suoče sa porazima dece. Pa ja mislim da nije baš reč samo o porodici, naravno da je problem i u porodici, ali problem i u ostalom društvu i ne možemo sve svaliti samo na jedan faktor. Anđela je rekla da više faktora utiče, ne samo jedan, i pored porodice i društvu i ne znam još koliko mnogo. Da li mi želimo da se dokažemo time što ćemo se tući sa nekim? Mislim, da li smo mi sada neke face ako se tučemo? Ne razumem uopšte. U čemu je problem? Ja ne želim, svakako. Ali nekim drugima je način da se to dokaže. Jer je postavljen drugačiji sistem vrednosti, a vršnjački pritisak je veoma jak. I to je poznata stvar da su u adolescenciji. Vršnjački pritisak je mnogo jači faktor u oblikovanju ličnosti nego možda porodice. Šta bismo mi zapravo kao mladi mogli da uradimo kako bismo iskorenili to nasilje? Izgleda da nije problem samo u nama, znači problem je i u roditeljima i u društvu. Da li je možda postoji neki akcioni plan koji bismo mogli da sprovedemo u godišnjem planu programa? Naravno, ja mislim da i to treba da se zasniva na promeni sistema vrednosti koji se iskvario kod mladih. Da, tokom svih ovih godina. Šta ti misliš, Anđela? Ja se ne bih usudila da pričam o tome, jer ja u toj oblasti ipak nisam stručnjak. Znači, još uvijek postoje neke cenzure, neki tabuji, ne smemo da pričamo. Zašto? Nije da ne smem da pričam, radi se o tome da ja u toj oblasti nisam dovoljno stručna, da bih ja sad smela da pričam o tome kakav bi plan trebalo. Naravno, ali ti kao naša vršnjakinja, znači sa već 18-19 godina, imaš pravo da kažeš šta bi ti tu promenilo, naravno, želiš nasilje u svom okruženju. Naravno da ne. Ono što bih ja učinila verovatno je pokušaj da se razgovara i da se razvije pre svega osjećaj odgovornosti i za druge i za sebe. Da li smatraš da je zakon, uopšte da su svi zakonski akti, nisu više liberalni što se tiče nas učenika? Jednostavno mi imamo određenu slobodu, faktički mi na čas možemo apsolutno svašta da radimo, a nama profesori ne mogu ništa. Čula sam za to i svi naši zakoni su liberalni i mislim da treba da se promeni, ne samo ti zakoni. Da, možda mi nismo zaista dovoljno stručni, ali ja ako sutra želim da budem nastavnik, definitivno ne želim da doživim neko neprijatno iznenađenje kao što se dešavalo u nekim našim srednjim školama. Upravo iz istraživanja 2003. godine, najneomiljenije profesije su zapravo vatrogasac, policajac, vojnik i, verovali ili ne, nastavnik, upravo zbog nasilja u školama. Pa šta ti misliš o tome? Čim ćeš se ti baviti? Ja sam lijepo kada bih volala da se bavim u nastavnom, ali u školi zato se moramo potruditi, upravo zbog toga treba mi govoriti o tome. Reci mi, koje je tvoje mišljenje o ovom skorošnjem nemilom događaju koji se desio sa Francuzima u Beogradu? To je svakako tragično. Gubitak jednog života je u svakom slučaju tragičan, a veoma je ružna slika poslata u svet o nama, o našim mladima pre svega. Da li smo mi zapravo takvi kako im nas neki ljudi predstavljaju?
Nismo svi, ali problem je u tome što kada ta slika ode u inostranstvo, svi će obratiti pažnju na nju. Ako naša ekskurzija, na primjer, ode u inostranstvo i ne desi se ni jedan incident, ona će proći neprimećena. Ali kada se jedan takav slučaj desi, on će biti zapamćen i zbog toga moramo da povedemo računa da se ne desi. Ali zašto mi to jednostavno dozvoljavamo sebi da tek kada se nešto desi loše, tek tada o tome pričamo? Zašto, na primjer, nismo pomovili neku inicijativu ranije? Mogli smo i mi kao mladi, šta ti misliš o tome? Nekim akcijama, radionicama? A to je svakako naša sramota, ali je... Da li je dovoljno reći samo da je to naša sramota i završiti se na tome? Da li je dovoljno izvinjavati se? Jednostavno, jedan mladi život je izgubljen. Ne vredi izvinjavati se kada se radi o jednom ljudskom životu, ali mi sada ne možemo da se vratimo i da kažemo... Da nam je žao i da je trebalo ranije da mislimo o tome. Jedino što možemo da radimo je da sada pokušamo nešto da učinimo. Nama maturantima predstoje đačke ekskurzije u novembru. To su jednostavno najlepši događaji u našim životima koji ćemo dugo pamtiti. Ali da li smo spremni da idemo na te ekskurzije, jer da li postoji nasilje na tim ekskurzijama? Kraljevačka gimnazija je već bila na ekskurziji i nije bilo nekih problema. Mislim da nema problema da odemo na ekskurziju. Da, ali zašto misliš da, šta je zapravo uzrok, zbog čega niste imali problema? Da li je to bila strogoća tih profesora ili smo mi kao učenici i kao mladi nakon svega što se desilo napokon shvatili da trebamo da se provodimo i da se možemo provesti bez alkohola, droga i nasilja? Pa, jedno i drugo. Šta ti misliš, Anđela? Ja se slažem sa njom. Ni mi svi toliko loši koliko se to prikazuje. Ne možemo na osnovu jednog dela grupe koja je loša da sudimo onima koji su dobri, ali isto tako profesori su se svakako potrudili da onaj deo grupe koji je bio spreman da pravi probleme na vreme spreče. Znači, potrebno je samo malo više pažnje, bez alkohola, bez droga, možemo se lepo provesti uz neku dobru muziku i zagarantovanje i probit. Pa, moja poruka je da bismo se trebali malo više pažnje da posvetimo drugima i da podignemo moral sistem vremena. Anđela? Ja se slažem sa Kaćom, samo nam je ljubav potrebna i to je jedino što nam može pomoći, da obratimo pažnju jedni na druge i kada postanemo svjesni da je onaj pored nas ljudsko biće, mi svakako nećemo pokušati da ga povredimo. Ja smatram da ukoliko svi budemo vodili računa o sopstvenom ponašanju, mnogo ćemo lepše živjeti i neće biti nasilja. Ja sam Marko Hollywood, da vi gledate Lufting.